Ovo ovde je još jedno od čarobnih mesta u ovom selu Veselu. Radi se o divljem hmelju koji je napravio neku vrstu kolibe, kao da je u pitanju koliba za hobita. Ono što je još interesantnije je što raste potpomognut samoniklim orahom. Ptice su verovatno rasejale seme, orah je nikao na zaista nezgodnom mestu i trebalo je da ga isečem, a onda sam videla da se uz njega umotava i raste upravo ovo, puzavica fenomenalnog divljeg hmelja. Stvar bude još zanimljivija, ja sam svojevremeno posadila pitomi hmelj, sadnicu koja je višegodišnja, koja je prema onome što sam čitala raste do 3 metra. Bila je lepa, međutim na sušnom mestu je posađena i jednostavno mi se već prve godine osušila. Taman kad sam razmišljala šta da radim, da li da kupim novu pa da je posadim na nekom drugom mestu, ja sam uočila ovo, fantastičnu, neverovatnu biljku koja je evo prekrila ogromnu površinu. Zaista deluje neverovatno da uz orah za koji kažu da baš ništa ne trpi, odnosno da ubija bilo koju biljku pored sebe, evo, ovo je nastalo kao zaista neverovatna simbioza. Ove dve biljke rastu toliko skladno i toliko bujno i kompaktno da se sve ovo pretvorilo u jednu ogromnu kišobranastu pečurku od zelenila. Koliko je tu ovih plodova i apsolutno rastu na najgoroj mogućoj zemlji. Znači, najlošiji mogući kvalitet tla je u pitanju, a evo opet koliko toga imaju da ponude. Već sada izgledaju divno, mnoge od njih su dostigle svoju punu veličinu i za nekih 7 do 10 dana, kada bude bio suv dan, ne vlažan kao danas, ja ću ovo sve da poskidam. Skidaću cele ove grane, a onda ću ih kasnije pojedinačno razdvajati, jer one mirišu divno, a osim toga mogu se iskoristiti na zaista nebrojene načine. Nisam sigurna da li ću baš praviti pivo, ali ono što pouzdano znam je da ću ovo čuvati za pravljenje čaja za bolji san, odnosno za smirenje. I ono što mi je ideja, pod obavezno, da napravim nekoliko jastučića za lepše spavanje. Za početak skidaću ih ovako sa celim granama oraha, a onda ću na terasi negde polako razdvajati šišarke od ostataka grane. I nisam ni zagrebala u stvari ovu puzavicu, a evo već su mi pune ruke. A s obzirom na količinu ovih cvetova, mogla bih da punim ne samo jastuke za lične potrebe, već i za neki hotelski resort kompleks gde bi ljudi uživali i relaksirali se upravo na podlogama od cvetova. Za ovo malo napravljeno je mnogo. Krša, naravno. Ništa drugo nije još sređeno, ali dobro, polako. Sada ovo ide na sušenje. Jedan dan su ove resice stajale u zatvorenom i već su počele da tamni. Zbog toga pod hitno moram da ih oslobodim viška vlage, pa sam ih donela ovdje, rasporedit ću ih na nekom starom čaršafu i pustiti da se osuše. Za početak ovako, a onda malo po malo razdvajam samo ove visuljke i njih čuvam i sušim, a listiće i grančice mi više ne trebaju. Pre nego što ove osušene cvetove na neki način spakujem ili iskoristim, neophodno je da se odvoje od ove prirodne girlande. Znači, sada ovako suvi i krti vrlo lako otpadaju, mnogo lakše nego u svežem stanju, zbog toga sam ih osušila uglavnom na granama. E, jedino što usput prave i konfete.
rasipaju se i prave atmosferu kao da je neka fešta. Od ove prve ture osušenih cvetića napravit ću relaks jastuče. To neće biti klasičan jastuk za spavanje, već jastuče za popodnevnu dremku. Bilo koje aromatične biljke koja ima dokazana sedativna, odnosno umirujuća svojstva, može da se napuni jastuče, pa tako i od ovog samoniklog hmelja. I za punjenje mi treba naravno jastučnica, to može biti baš ovakva. Međutim, osim nje, ja ću da upotrebim još jednu, to je unutrašnja jastučnica i nju ću puniti biljkama, zbog toga što kada se ova spoljašnja isprlja, jednostavno mogu da je skinem, a da ne diram ovo što se nalazi u ovoj unutrašnjoj. Naravno, postoje dve varijante, jedna je sa dugmićima i ona nije zgodna zbog toga što prilikom muvanja, okretanja glave, nemirnog pomeranja jastuka, deo cvetova može da izađe napolje. Umesto takve jastučnice, mnogo je bolje upotrebiti ovu koja ima rajzvešlus. Znači, tu ću da napunim kao u džak, ću staviti, ubaciti cvetove, a onda to sve zajedno staviti u ovu drugu ukrasnu jastučnicu. Već miriš. Koliko ću napuniti jastuče, to zavisi od toga da li mi se više sviđa da bude deblje punjeno, odnosno više ili niže. Svakako će ovi cvetići tokom vremena da se smanje, odnosno da splasnu, pa onda nije loše upotrebiti veći broj cvetova, malo prepuniti ovu unutrašnju jastuče. Na kraju spojim, ubacim u stvari, tako da ovaj spoljašnji ukrasni probuta ovaj unutrašnji. Čuje se kako ovo šuška i to je upravo razlog zbog koga ovo jastuče nije zgodno za spavanje, odnosno za noć, već samo za onaj period popodnevne dremke, kada nam je potrebno opuštenje, smirivanje, kada smo iz nekog razloga nervozni, uznemireni, tada samo malo spustimo glavu, tu nam zamiriše. Upravo za te trenutke relaksacije je ovo idealno. I evo ga. Relaks jastuče je spremno za korišćenje. Preostali deo cvetova ću ubaciti u tegle i tako čuvati i po potrebi naravno koristiti. Najčešće ću ih upotrebljavati kao čaj. Zato što je ova biljka idealna za žene pred i u menopauzi, ali i za sve osobe koje imaju problem sa snom, odnosno uznemirenošću iz bilo kog razloga. Znači, hmelj nije sastojak koji je viđen samo za pivo, već mnogo više od toga. Dakle, za mnogo širu populaciju može da se koristi. Ovaj ovde divlji hmelj ima izraženu mirisnu notu, a u zavisnosti od vrste kultivara hmelja zavisi i količina kiseline, a time i gorčina. Znači, ono što je prva asocijacija na hmelj je da je gorak. I zbog toga, kada se priprema čaj od ove biljke, ne treba ga pustiti dugo da stoji i ne treba koristiti previše cvetova za jednu šolju. Predivni su, prosto mi je žao da ih ospem, ali jednostavno moram, jer je mnogo lakše koristiti ih, čuvati samo cvetove, ovako zauzimaju previše prostora i mnogo se više lome, odnosno krti su. Ako sačuvam samo cvetiće, onda ću njih i koristiti. Sad ovako izbliza se i vidi koliko su tvrde i oštre ove grančice. I sad da sam njih stavila u ono jastuče, moglo bi da bude i akupunktura usput, ne samo relaks. Naravno, cvetovi i listovi, sveži i osušeni, mogu da se koriste i za aromatizovanje hrane, znači kao začin. Naročito za neke dresinge, ali s obzirom da su gorki, treba biti vrlo oprezan u tome. Što se tiče čuvanja ovih šišarica, na zapadu se mogu naći takozvani briketi, odnosno pelet od ove biljke. Bukvalno su sabijeni i prerađeni tako da se
kao male kapsule, tako izgledaju i koriste se baš na isti način kao i sveža ili osušena biljka. I razlog za to je što je praktičnije, zato što ovako kada se povuče, ona se rasipa na sve strane, a tako peletirana, ona je sabijena i nema mrdanja. Znači, uzme se jedna ta tabletica i iskoristi na isti način, odnosno stavi se najčešće u čaj ili se pravi tinkture. Jedna tegla je napunjena, a materijala ima još prilično. Uglavnom, sad mi treba metla. Ono što je ostalo mora da se počisti jer je krš na sve strane i to je u stvari najveći problem sa barastanjem suvim biljem generalno, pa tako i ovim hmeljem. Uglavnom, sad sledi čišćenje, a onda relaks uz čaj i na jastuku. Za jednu šolju čaja dovoljne su tri ove cvetne glavice. Dakle, za dve šolje koliko ja pravim, bit će mi potrebno šest, ne više. Pet minuta čekanja je više nego dovoljno, jer sve preko toga čini da ovaj čaj bude izuzetno gorak. Na ovo sam mislila kada sam rekla popodnevna dremka. Znači, jastuče na koje ćemo spustiti glavu u trenutku kada nam je potrebno bar onih 15 minuta odmora i predaha od celodnevnih aktivnosti i stresa. Ove zelene kićenke hmelja mogu poslužiti i za ovako nešto, da se napravi kruna, odnosno venac kojim se proslavlja, na primjer, početak jeseni.